kada kažemo masna jetra, većine će to povezati sa konzumiranjem alkohola i bit će u pravu, ali samo donekle. Taj organ ima vrlo nezahvalan zadatak jer prerađuje sve otrove koje unesemo u organizam. Iako se najbrže regeneriše u našem telu, najlakše se i oštećuje. Uglavnom našom zaslugom. Gost 150 minuta je Srđan Marković, gastroenterolog. Dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan, hvala na pozivu. Ajde da počnemo da kažemo koliko je jetra zapravo važan organ, s obzirom da ga zanemarujemo? Pa ne mogu kažem da ga zanemarujemo, prosto ona je tu i radi svoj posao i mogu slobodno da kažem da je to veoma važan, vitalan organ. Laboratorija čitavog organizma, već ste rekli u uvodnoj najavi da ona uklanja te sve toksine koje su mahom porekla iz creva, ono što čovek unese, krvotokom dolazi do jetre, tu se prečišćava i dalje ide u sistemsku cirkulaciju, ishranjuje mozak, srce i druge, da kažem, vitalne organe. Ja sam rekao da ga zanemarujemo u smislu da ne vodimo poprilično računa o tome. Uglavnom ga zanemarujemo unosom hrane, nezasićenih masti itd. Međutim, tu ima dosta i genetike. Pa generalno u ljudskoj prirodi jeste nekada malo više preteruje u unosu masne hrane. Hrana nije ukusna ukoliko nije masna. To je neko, da kažem, uvreženo mišljenje ljudi i definitivno je to možda negde i tačan podatak, da što više hrana sadrži masti u sebi, to je ukusnija. Tako da, baš zbog toga ljudi pribegavaju tom, malo pre smo čuli, na kratko kajmaku, istovremeno sa slaninom i to je, da kažem, jedan vrlo, vrlo punomasan obrok koji je bogat više tim zasićenim masnim kiselinama i zasićenim mastima koji su upravo štetne i mogu da se nataložu u jetre više nego što treba. I ukoliko se negde natalože više od 5% ukupne težine jetre, onda pred sobom imamo čoveka koji ima masnu jetru. A šta je sa genetikom? Genetika utiče kao i na svaku drugu bolest, tako i ovde, da kažem, nekome će se ta masna jetra stvoriti brže, nekome će progresija masne jetre u ozbiljne oštećenje jetre ići dosta brže. Sve to negde i genetika ima svoj upliv, tako da je, a s druge strane postoje genetske bolesti koje kao posledicu imaju masnu jetru. Postoje, da kažem, neke bolesti nagomilavanja masti u jetri koje su jako retke, ali kod tih pacijenata je to zapravo 100% i tu je rešenje jedino u tim slučajima, teškim slučajima, jedino rešenje transplantacije jetre. Koliko često se dolazi do toga da mora da se interveniše hirurškim putem kada je jetra u pitanju? Pa generalno se u tim završnim i krajnjim fazama bolesti jetre, gde nemate drugi način da ta jetra ima potencijal da se izregeneriše, kod bolesti jetre, ne samo kod masne bolesti jetre, odnosno tog oštećenja uzrokovana masnom jetrom, pa i kod drugih bolesti imate sijaset bolesti jetre koje se, nažalost, završavaju cirozom jetre i tu nema drugog leka osim transplantacije jetre. I tu definitivno treba podizati svest o tome koliko je transplantacija ovog organa jako važna i prosto, da kažem, možda i danas nije tema našeg razgovora, ali generalno treba dizati svest o transplantaciji jetre. Između ostalog. Koliko se, ima to neki podatak koji kaže da se jetra zaista brzo oporavlja i da dosta toga može da podnese u smislu da onog trenutka kada shvatimo ili kad upadnemo u problem, kada shvatimo da smo u problemu i prestanemo sa konzumacijom nečega što jetri ne odgovara, da ona može da se revitalizuje. Do koje mere može da se revitalizuje? Odnosno, koji je to moment kada mi preteramo i za jetru više nema spasa? Pa tu je definitivno taj moment individualan i tu je verovatno genetski predodređen moment koliko jetra može da trpi. Da li čovek preteruje sa masnom ishranom, da li tu negde kada prestane sa konzumacijom masne hrane, kada izbalansira svoje obroke, ne treba čovek da ukine u 100% masti iz hrane. Masti su jako važan, da kažem, opet da upotrebim reč, vitalan sastojak organizma i treba ih unositi. Ali treba unositi na neki razuman način, ne preterivati u tome, u onoj ukusnoj hrani sa početka. I generalno, ukoliko balansira svoju ishranu, jetra može da se izregeneriše za nekih 3 do 6 meseci, da se vrati, da kažem, ono prvobitno stanje, ono na fabričko podešavanje. Ali ako čovjek nastavi i dobije povišene transaminaze, odnosno počinje jetra da trpi,
a mi znamo kao gastroenterolozi da jetra počinje da trpi kada u laboratorijski nam se jave neki poremećaj u njenoj funkciji, kada počinje da propada tkivo jetre, mi u nalazima imamo povišene te transaminaze. Generalno mi tu već vidimo da se dešava ta, kako zovemo, nealkoholna masna bolest jetre, odnosno steatohepatitis, koji je pak opasan i može da progredira u stadijum ciroze i to je već ono što je, da kažem, jedini lek transplantacije, vi nemate drugi lek, ali prosto to je taj deo pacijenta koji nastavlja da bombarduje svoju jetru, da narušava, da kažem, njenu funkciju. S jedne strane masnom hranom, s druge strane imate i alkoholnu bolest jetre. Ukoliko se ta granica pređe, jetra ne može da se regeneriše, ona nastane ožiljavanje, fibroza jetre i definitivno nastane ciroza kao krajnji stadijum jednog krajnjeg oboljenja jetre. I tu imate komplikacije koje ukazuju na jako teškog pacijenta koji zapravo ima skraćen životni vek zbog ciroze jetre. Da li možemo sami da prepoznamo neki simptom? Masna jetra ne daje simptome. Asimptomatska faza je dugačka. I tu mi možemo, obično se otkriva, pa mogu slobodno da kažem, i kod svakog trećeg čoveka na ultrazvuku imate određenu, da kažem, prebojenost jetre, svetliju jetru koja ukazuje na veću akumulaciju masti i tu nemate simptome. Kada ta jetra počinje da trpi, da se uvećava, mogu da se jave neki simptomi poput bola ispod desnog rebarnog luka, ali u nekim redovnim laboratorijskim nalazima mi možemo da otkrijemo, da kažem, da ta jetra trpi i da onda utvrdimo zašto je ona masna. Može da bude masna, kao što smo rekli s početka, zbog prekomerne upotrebe masnoće u ishrani. Znamo povišen holesterol, povišen trigliceridi. Kod dijabetičara je često povišena, postoji ta masna jetra. Onda može da bude kod nekih virusnih hepatitisa. Kad mi imamo povišene transaminaze i masnu jetru, mi moramo da isključimo virusni hepatitis, jer vi ćete u medicini izlečiti problem samo ako delujete na uzrok. Znači, ne rešavajući posledicu, nego rešavajući uzrok. Ako uzrok masne jetre, dijabetes i neregulisana šećerna bolest, onda morate da rešavate šećernu bolest. Ako su holesterol i trigliceridi povišeni, recimo zbog poremećaja štitaste žlezde, vi morate rešavati štitastu žlezdu. Tako da generalno uvek treba misliti na te stvari, na uzrok bolesti, da biste rešili problem i negde pokušali da pomognete čoveku. Gospodine Markoviću, hvala vam najlepše na gostovanju u 150 minuta. Ako sam dobro razumeo, sami ne možemo prepoznati, ali redovnom kontrolom ili odlaskom kod lekara svakako možemo da ustanovimo ukoliko imamo problem sa jetrom. Apsolutno možemo. I onda rešavamo, kako ste i sami rekli ste uzrok, a ne posledicu. Apsolutno. Hvala vam najlepše na gostovanju u 150 minuta. Hvala vam na poziv.